rekordna količina droge je zaplenjena. Ja smatram da bi treba zapleniti više kokaina, malo mi je, ali bit će i toga, vjerujte, bit će i toga. Ja svaki put kažem, ajdemo, Jeremiću, da se ti i ja testiramo na drogu. Pošto sam ja drogiran delikvent, a šta si onda ti, ti si drogiran, šta, ne delikvent, šta si? Da se testirate? Da, na drogu. No, na kokain. Ohoho. Treba zapleniti više kokaina, malo mi je, ali bit će i toga, vjerujte, bit će i toga.